Ajde, Mario, sa prednjicu. A, poziramo. Da, vidim da poziru. Kolega traži. Poziram, jel? To što pričam. Pa ne, evo na je. Evo na je, bela. Odmah uz igralište. Nemoj me ti kave. Ma, gde se ne sekiraj. Baš mi je da digre ova konstatacija, ti se očeš misliti. Nema na tapši da pomagaš nego na roke. To je nosi u kamere. Stativi. Nema, je. On pomaga meni, ne bi mi gotovo za taj aparat. Kaže, Dragiče, mogao sam da pevam sa Madonom, mogao Elkom,